Davida. Imam još jednu, ali već sam pokazala. Ako skoči, ako pobegne ti, poslije da plačeš. Ne, onda će da se bude zamagljena kad bude tako blizu. Slikam ovaj žabu. I žabe i babe. Babe i žabe. Pa dobro, šta da radim? Ona je jedino srećna sa žabe, šta da ovaj radim? Jutros je, baš zato je i raspoložena puno, zato što je pričala sa žabu pola sata. Ajde, će ti pobegne, beži. Neće. Stavi je visoko gore pored... Ej! Ja ti kažem. I poslije da jurneš i